Prvi derbi gledao sam sa 7 godina, to je prvi kontakt s tobom, tada sve se rodila. Nije me učio ćale da te ludo zavolim, već sam vidio jaku želju da svi igraju ko tim. Tvoje reke navijača tada nisam bio deo, al sam jednog dana znao da ću biti crno-beo. Dok sam te slušao na radiju, ja znao sam kad tad da ću zbog tebe ja jednom da posetim glavni grad. Kad sam pošao u srednju školu, imao sam drugara, pričao je da bih hteo da gledamo Partizana. I 8. novembra na Mitrovdan, blago meni, prva utakmica na kojoj sam bio beše derbi. Klackali se vozom do BG-a, ohoho, a u Rakovici čuješ svuda grmi okolo. Nije nam bilo sve jedno, cigana je bilo svuda, ali stegli smo svi zube i skupili smo muda. Otišli na stadion, prvi put u svom životu, mogao sam da doživim dota samo anegdotu. Kuk sa juga, prepucavanja sa ciganima, joj, puši zvezdu kurac, tvoj Partizan je šampion. Tada shvatio sam kakva je prava ludnica to, i ne beše mi žao što sam prešao toliko. Prvi derbi pukli smo sa ciganima tad, ja u suzama, a Sever peva Žigićeva 2. Od tog momenta godinama išao sam stopom, i koliko puta bez dinara, ni sa kakvom klopom. Koliko ljudi upoznao, sve je to za neveru. Na jednom derbiju pretekli žic kao na severu. Shvatio sam da Partizan nisu samo utakmice, to je deo vaspitanja i deo tradicije. Po neke utico loše, al mi je pomogao ipak da prođem u životu što neko neće nikad. Godine prolaze, postajem sve stariji, ljubav se ne gasi, vezreliji su stavovi. Početak bojkota me je udaljio baš mnogo, od tada do danas u Partizanu nije dobro. Znamo ko šta vodi sve i ko zgrće koliko, i tada sam se povukao jer shvatio sam ono što nikad nisam želeo da kažem, ali je tako da Partizan više nije isti kakvi sam ga smatrao. Da tu nema više žara, sve se vrti oko para, oko transfera igrača, oko zaraćenih strana. Da pravi navijači više ni nemaju gde, a jug se raspada, do svetinja gasi se. Od ubistva pa do sad nije rešeno još ništa, dokle više da se ubijamo, da li ima smisla? Ko će majci da vrati izgubljenog sina? Da li su to stvari čime hvali se tribina? Ja želim Partizan, al onaj od početka priče, kad sam se ko mali radovo kad svakom golu viče. Kad sam video da je sport bio na prvom mestu, kad sam video borbu i žar u svakom gestu. Kad zavlada sloga i postanemo jedna snaga, kad parola bude brat za brata, a ne brata brata. Kad sa nestrpljenjem čekam da dolaze vikendi, kada se to vrati, jug će me ponovo videti.